Evo da vam pokažem kako izgleda parking. Vašar. Je vašar, a na vašar. Je vašar, a na vašar. Ko nađe parking, dobija nagradu. Borba za život. Ali nije samo tu parking. Evo, gledajte sad. A zamislite da unutra je neko ko je... Evo je vam. Uhu, gledajte. Evo kao da je koncert Zdravka Čolića. Ovaj čovjek je uspio.